Tak stani bre, Kija, ti si reka, ti si reka. Reka sam Mikiju na uvo što niko nije čuo, zna samo pona koji je došli reka. I ponovila juče ponovno. Pa, čekaj, si tražila, ti kažem javno šta je bilo. Jesi tražila, pa šta onda? I šta onda? Ti si reka nešto, i šta onda? Sam ja reka, poslije toga ja nemam dokaz za to. Ali ti si šapnula, to se sve čuje. I da ti dopunim pitanje, mišljenje o Dragici, ono što si pričala u rehabu, znaš. Da kažeš mišljenje o Dragici, kompletno. Kompletno mišljenje o Dragici. Ja mislim o Dragici prvo da ona ni malo nije debil. I znam šta je rekla, a samo sebe može da uvodi. Kad je Sloba rekao, evo ti pitanje konkretno. A ne mene. Da je Sloba rekao da ste dobri prijatelji, ono što si ti to misla. Da li bi rekla to što si htjela, da je ona varala Slobu u braku? Ne. Ne bi rekla. Ne bi rekla, zato što sam sedela i razmišljala jedno, dva, tri dana i shvatila da to ne treba bude moj problem. Ali to si trebala da kažeš, ili da? Pa mi si trebala, da. Ali to sam shvatila da nije moj problem.